Pre nego što krenemo na recepte, molim vas da pročitate napomenu. Ako imate bilo kakvih zdravstvenih problema, konsultujte se prvo sa vašim doktorom, jer ja nisam doktor. Također, ovo je moja lifestyle ishrana koja se mijenja u zavisnosti od cilja fizičkog i aktivnosti. I uživajte u receptima. Ćao ljudi, ćao drugarice, konačno sam vam snimala sve što jedem u toku dana. Ostanite sa mnom ako vas zaista zanima kako da polako smanjujete kalorije i topite masnoću, a da sačuvate guzu, da sačuvate zadnjicu. Pogotovo ako na njoj vredno radite, ne treba da je ubijete kardijom, znači kako postepeno da smanjujete kalorije, da vam život i dalje bude lepo uz prelepe neke jednostavne recepte, da održavamo te mišiće, a da se opet slimujemo, pripremamo, odnosno smanjimo masnoću. Danas ću vam pokazati bukvalno sve što jedem toko cijelog jednog dana. Jedem manje kalorije u recimo odnosu prije mjesec dana kada sam jela malo više za izgradnju mišića. I dalje gradim mišić, i dalje vežbam i dajem sve od sebe na treningu. Malo sam povećala aktivnosti, ne trčim i dalje. I to će vam sve dalje biti objašnjeno, ali sam smanjila malo kalorije. I hoću da vidite kako je to postepeno smanjenje kalorija i da vam objasnim kroz cijel ovaj proces zbog čega i kako i zašto. I kako da na kraju napravite te moje recepte na vaš način, pogotovo ako nemate neki proizvod koji sam ja imala. Biće čak na ekranu dati i recepti, tako ako želite to sve da vidite, ostanite sa mnom, već vam da će biti zanimljivo. I ako probate bilo što od toga što sam danas pokazala, verujem da ćete biti oduševljeni. Ostanite sa mnom, subscribe-ite se i počnemo sa doručkom. Američke palačinke doručak. Evo ga, brašno sam izdvojila. Koje brašno koristite, do vas je i šta vi možete. Ako imate neke zdravstvene probleme, koristite da li bezglutensko ili koje vam odgovara. Ja volim obično. Dodala sam mericu proteina. Apsolutno ne morate da stavite proteine u vaš obrok. Nepotrebno je. Možete da koristite 2 ili 3 jaja i tu dobijete dovoljno proteina već u doručku. Ja jedem verovatno duplo više od većine vas proteina i poslije ćete vidjeti, naglašavat ću vam da treba da povećate generalno proteine u obrocima. Sad, nisam koristila obično jaja, imala sam samo jedno jaje u frižideru, tako da sam koristila Belanca u kutiji, jer je meni mnogo lakše, tako da prosto merim hranu, gledam koliko jaja stavljam i tako dobijem još 20 grama proteina. Znači, kroz ta Belanca sam dobila 20 grama proteina, kroz meru proteina još 20, tako da to 40, malo nešto brašna stavila, malo vode ili mleka, čisto da merica ne bude pregusta, ali ni kako se to kaže, tečna ili šta ja znam. Prosto vidite, znači možete koristiti vodu ili mlijeko, ali bukvalno dodajete čisto da bi dobili evo ovu gustoću. Ako sam dobro objasnila. Tiganj prethodno dobro zagrejati, to je suština. Palačinke sa obe strane se bukvalno drže po 30 sekundi. Preokrenete i to ide jako brzo. Da, ulje u spreju. Meni je to naglasak, ne gubim kalorije, odnosno ne trošim kalorije kroz ulje. Maksimalno ih tu štedim, tako da ja bukvalno prsnem 1 put, 2 puta, to je minimalno kalorija. Ako koristite neko obično ulje, slobodno nekako maramicom još dodatno prebrišite tigan da ne bude puno ulja, da ne trošite. Jer uglavnom je kašika jednog ulja 120 kalorija i nepotrebno vam je. Prelevi su bili bukvalno javorov sirup bez šećera, 2 kašike, 1 kašika isto čokoladnog sirupa bez šećera, sve se računa. 400 kalorija sa svim primazima i vi ste imali recept sa vas sa strane. Nazad sam uvijek jela jaja ili ovsene. I ovseni su mi često bili zadate kroz plan sa trenerima za takmičenje i ja to prosto sad odbijam da jedem, ali mi je dosadilo i jaja tako pečena, kuvana, kako god su mi isto dosadila. Tako da uvijek nađem neku varijantu da mi nije dosadila, da mi je lepa i da me čini, da me drži puno duže vremena. Što se tiče ovsenih, to sam rekla već nekoliko puta, ja ovsene inače nikad ne bi jela da mi nisu date u planu kroz rad sa trenerima za pripreme za takmičenje. Prosto, ih nešto posebno ne volim, su mi, mislim, morala bi svašta nešto da dodam u njih da bi mi bile zanimljive, lepe i ukusne. Pritom jako mala količina ovsenih je previše kalorija i ne drži me dugo sitom. A da bi pojela ovsene koje me drže dugom sitom, da bi uzela količinu ovseni koje će me držati dugom sitom, to bi bila velika količina, velike kalorije, ni za šta. Meni prosto, lično za mene nije vrijedno, ako vi volite, super. Sad, ja se odlučujem recimo za palačinke, ali videli ste, ja u palačinkama koristim jaja, odnosno u mom slučaju sam sada uzela ta tečna jaja, odnosno Belanca. Ja znam da u Srbiji toga baš i nema i vi uvijek možete napraviti kroz recimo 2 cijela jaja i 1 Belance da dobijete određenu dozu proteina. Suština je i naglasak i na proteinu. Ako uzmem protein odmah ujutru i recimo bezvednim sebi 20 grama proteina, ja sam već na putu da taj ceo dan ostvarim svoj dnevni gol, odnosno cilj.
za taj dan što se tiče proteina. Meni je protein na dnevnom nivou najbitniji makronutrijent koji ja želim da ispunim u toku dana. Ostalo, drugi cilj mi je definitivno ugljeni hidrati, najmanje dajem fokus na te zdrave masti, zato što prosto mislim da nisu potrebne u tolikoj meri. Jako mala količina tih masti kao što su badem ili orasi ili kikiriki ima jako puno kalorija i me neće me držati sitom. Tako da to je nešto što ja bukvalno stavljam po strane. Ne jedem puno masti, znači ne grickam ništa puno, naročito te orašaste plodove, jer je mala količina puno kalorija i prosto me ne drži sitom, a vrlo lako se zanesem i pojedem ogromnu količinu kalorija u šaci kikirikija i mislim da je nepotrebno. Drugi obrok za ovaj dan bila je pizza tortilja. Šta je problem kada uzimate picu u restoranu? Znači nije tačno da ja nikada ne jedem picu u restoranu. Idem isplanirano, da, radim to. Ali ako hoću svaki dan da jedem picu, jedem baš ovu. Znači uzmem jednu tortilju, piše da je 50 kalorija, obično malo salažu. Za te kalorije konkretno je 80 ako pogledate. 1 gram proteina je 4 kalorije, 1 gram uljenih hidrata je 4 kalorije, 1 gram masti je 9 kalorija. Kad to se saberete, tamo je bilo 80 kalorija. Ali dobro, uzela sam jednu tortiljicu, stavila kečap bez šećera jer štedim na tako nekim sitnicama prosto kalorije, uzimam bez šećera primaze. Tako da jedna kašika tog kečapa bila, origano, nikako pizza bez origana, zar ne? I merila sam sir, 50 grama sira, nije punomasan, tako da to je bio moj izbor. Obično biram, naravno još origana, obično biram sir, onako da je renden i lakše kontrolišem porcije, mnogo se lepše otopi. Stavila sam 30 sekundi u mikrotalasnu, se otopi sir i spremam šampinjone, 4 šampinjona, iseckala, ulje u spreju, opet naravno, stavila malo soli da one puste tu svoju vodicu i od gore i bukvalno ukus pice. Ne uzimam kalorije kroz raznorazne gluposti, ne dodajem salamice, ne dodajem pršute, to je pizza koju jedem svaki dan i uz picu Coca-Cola. Naravno diet cola. Ja kad pričam maksimalno, iskreno cola nije najbolja stvar, ali ako ću već uzeti nešto, uzet ću da je diet, nijedan na dan, neće me ubiti, to je to. Nakon toga sam imala jedno osveženje, recimo da je uženica, bit će posle još 2 uženice, to je bilo kokosova voda, obožavam kokosovu vodu, milion benefita, osvežava me, hladna je i prelepa. Naravno ima više izbora, izaberite koja vama najlepša ako imate uopšte mogućnost da nađete kokosovu vodu i dodala sam voće da se osvežim, letnji je dan, voća nikad dosta, naročito ovog niskokalorijskog, to su maline, jagodice, borovnice, bilo kakvo bobičasto voće je vrlo nisko u kalorijama. Ova je druga uženica koju sam imala, koju ćete kasnije vidjeti. Najčešće to imam u toku dana za dodatno još 12 do 15 grama proteina. To ćete vidjeti nešto kasnije i dodam sebi naravno čokoladicu i sladoled, to sve sledi. Užina nam je najčešće isplanirana i znam, imam najviše tih nekih jogurtića ili nešto slatko ili sladolede, moram da vam pokažem ove sladolede koje obožavam. Kad je leto, ja ljudi, inače nisam neko ko jede puno slatko, ali leti ja toliko želim da jedem slatko, znači samo slatko jela. Tako da svaki dan ostavim nekih 200-300 kalorija od tog mog budžeta kalorijskog za slatko. Znači, najčešće je to ili čokoladica ili sladoled, sad ćete da vidite. Vidjela ste da je jedna uženica bila kafa i kako pravim tu kaficu. To ću sad pokazati ili posle, nebitno, uglavnom kafa. Najčešće, kad mi se jede nešto slatko, imam kafu. Inače, kafu ne pijem svaki dan, vjerojatno sam to pričala i prije. Ne znam, meni je to više kao dezert. I volim tako čokoladicu ili sladoled i da kuliram, radim nešto napolje ili na terasi i da uživam i da radim neki svoj poslić ili nešto gledam, čitam sve jedno. Da vam pokažem sad te sladolede. Evo, devojke, nema laži, nema prevare. Ovo konkretno stoji trenutno u mom zamrzivaču. Mini Magnum. Ne veliki, nego mini. Jer ja ne bacam 500, 800, 1000 kalorija na slatko. Prosto gledam da je to 300 dnevno. To je negde moj minimum, odnosno maksimum. To je to. Kad imam više kalorija, možda povećam na 400, ali uzimam uljene hidrate na neke druge načine. Uzimam Magnum koji ovaj konkretno klasik ima 140 po ovom jednom baru, odnosno jednom sladoledu, ili čak ove pore što ćete vidjeti, sad ću pokazati, koje je kao cheesecake, malinica, on ima još manje kalorija, ali bukvalno napravljen od grčkog jogurta, tako da ima dosta, ne dosta, ali ima proteina. Ajde da se ne lažemo da se ima dosta. Najčešće kada neko napiše da je nešto proteinovo, ono, nema tu puno proteina, pogledajte nutritivne vrednosti. Često ljudi svašta napišu pa se brže proda. Ako piše keto, definitivno se brže prodaje. Ovo je Magnum, mali
sladoledčić ako postite, pošto nima deri, nima mlečne proizvode, odlično je. Sad da vam pokažem kakvu kafu pijem. Kafu ne pijem svaki dan, ovaj dan stvarno mi je bila ogromna želja za slatkim. Znači prvo sam imala onu kokosovu vodu, inače kokosova voda je oko 50 kalorija po čaši sa voćem. Jelo mi se voće nešto svežavajuće, pa sam nešto išla da šetam, išla sam malo da plivam, pošto mi je to obično aktivnost ovih dana, pored treninga, obavezna mi je šetnja barem. I prosto, kasnije sam imala sladoled, vidjet ćete, imala sam kafu. Kafu uzimam kad mi se jede nešto slatko i ovu kafu konkretno sam pojela za 2 kockice čokolade. Opet sam radila puno nešto za laptopom i kad sam kući baš imam želju za tim. Ali opet kontrolišem, kontrola porcije je najbitnija. Moja kafa je Starbucksova kafa. Ne kupujem u Starbucksu, štedim pare, ali ova cold brew mi je vrh. Imam ovaj ledić sitni koji volim tako da napravim da mi bude lepo. Kafa koja je praktično do 5 kalorija, volim da stavim cimet i izbor mleka. Mleko ne pijem obično mleko, pijem bademovo jer ja prosto jako puno natičem od normalnog mleka. Čak i doza sira, kad stavljam sir, kontrolišem sve mlečne proizvode zato što natičem, reagujem na to. Vidite na čega reaguje vaše telo. I isto tako štedim kalorije na mleku jer prosto kafu dodam tako malo da ne osetim. Kao što se štedim kalorije na šećeru, kod mene u kući ne postoji šećer, ali stavljam evo 2 stevije, nema laži, nema prevare, zaslađivač, malo mleka, kafa, odlična je što sa cimetom, fenomenalna, pa sam malo uživala na terasi koju sam skoro nešto primala, vidjet ćete to u jednom vlogu, pokazat ću sve kako sam primala i evo ga pokazujem sladoled, zapravo je u ovoj kombinaciji išao sladoled sa kafom. Tako, eto, prosto jelo mi se, odličan je. Ovaj Magnum nema boljeg, meni je fenomenalan, ne osjećam nikakvu krivicu kad ga jedem i bila je ova čokoladica, definitivno. I vidite da ja izdvojim sebi tako. Ako je crna Lindt, to su 2 kockice, ako je bila, to izgleda ovako, to je moja dnevna doza. Da, ono što isto volim, ako vam se jede velika količina tog nekog sladoleda i nećete taj mali sladoled, a želite da mršavite, da ne osjećate krivicu kada jedete sladoled, ja bih definitivno preporučila da pravite. Mislim da može bude brutalan domaći sladoled, baš dobar i da vi znate koju čokoladu koristite i da je topite i da dodate zaslađivač i naravno neki voćni sladoled, pa gore topljena čokolada, recimo što se tiče voća, stvarno voće koje je vrlo niskokalorično i odlično, to je prvenstveno lubenica. Imate kod mene na mojoj strani tako par nekih idejice, pa pogledajte, zapratite. Znači ja se svanjaju za kosu, ali me stvarno jako mrzi da nameštam stalno. Izgledam pristojno, što znam. Zato ću vremeno prestati se sređujem sa snimanje YouTube, ali sad za 100 grama jagoda je nešto minimalno kalorija, ili malina, ili kupina. I napravite svoj, brate, mili sladoled i sa zaslađivačem i nekim niskokalorijskim mlekom, ili čak vam ne treba mlek, može voda kako pravite kao test šerbet, tako se tako kaže. Dodajte neku topljenu čokoladu i stvarno izađe veća količina, mnogo manje kalorija. Znate što ste stavili u to domaće i bude super. To je moja najiskrenija preporuka za ove dane. Još jedna uženica, odnosno više kao obrok što se mene tiče. Ja nemam 3 klasična obroka, ja imam 4 do 5 obroka, ali su oni manji. Večera mi je najčešće najveća jer sam tad najgladnija i to je to, vidjet ćete već. Međutim, ovaj obrok ili takozvana treća uženica ima protein, 15 grama proteina u ovom jogurtiću, negde 150 kalorija ukupno. Ovaj ukus mi je odličan kao jagodica. Ja se uvek odlučujem ili za tako nešto ili nešto ću drugo napraviti ili ću napraviti proteinski sladoled i tome slično. Uglavnom ja gledam da minimum 3 obroka imaju protein i to je za mene zakon da skupim minimum 100 grama proteina na dan. Ljudi moji, treba da unosite bar 1 gram po kilogramu, ja unosim 1 gram po poundu, neću vam reći koliko sam teška, ali čisto da znate, negde okvirno. Zatim voćkice, voće koje uvijek imam su maline i jagodice koje su niskokalorične, obožavam ih. Ovo je prilika koju koristim bez šećera i ide nar. Večera nisu mi uvek isti i ono što sam im malo pre pokazala, volim da radim pripremu napred, da uglavnom ili imam riču spremljenu, pa bude tako 3-4 dana stoji, ili pastu, mada ja nešto posebno ne volim paste, prosto ne volim, ali ću vam dati triki za to, ili krompir, znači nešto što god, da li krompir, onaj slatki krompir, obožavam taj batat, ja njega obožavam, ili običan, svejedno je, uglavnom i za ručak ili večeru bude tako 100-150 grama ili čak 200 grama krompira ili ovog ili onog.
i uz neke proteine obavezne. Meni u svakom obroku protein, seme, uženici, ako jedemo ovu čokoladicu i sladoled. Idemo dalje. Ono što uvijek imamo u kući spremno, to je minimum riža. Riža da stoji 2-3 dana i također piletina da se kuva na dugo, da bude tako mekana, evo ovdje. I ona je spremna još od juče. Osnovni začini, najosnovniji, bukvalno sam stavila malo vegete i još ponešto za piletinu i to je to. Kuvalo se neka 2,5 sata i to je to. Ulje u spreju, stavili smo luk. Sad, pošto je riža već spremna unapred, mi ovo ljudi samo bacamo na tiganje i to je gotovo za 3 minuta. Stavljamo 200 grama, u ovom slučaju sam stavila piletinu da bi dobila još 40 grama proteina. Stavila sam rižu za ugljeni hidrat. Mislim da je išla oko 150 grama, neću tačno da vam sad slažem. Sad, išla je 1 kašika. Evo ovog ulja, susam ovog ulja. Ja znam da to su 30 kalorije, to sam brojala u svoje kalorije. Blizu mog takmičenja to ne koristim, ali sada mogu. Također išla kašika teriyaki sosa koji je prelep. On ima samo 15 kalorija. I soja sos nizak u sodijumu, isto imalo nekih 15-20 kalorija. Tako da je ovdje dosta išlo na to ulje, ali prosto ja volim da ga stavim u ovaj obrok jer daje nenormalan ukus. Ono što bi definitivno rekla kao najveći savjet jeste da povećate vaše kretanje. Ako ste spremni da se kao malo sredite, povećajte svoje kretanje. Uzmite da šetate, nemojte da uzmete odmah da trčite. To je jako naporno na vaše zglobove, na vaše tijelo, teško vam da se oporavite, vi ćete preumorni, nemojte da krenete da trčite, onda će vam tijelo jako doći u to neko stanje platoa. Krenite samo od šetnje, pola sata šetnje, druga, treća nedelja, četvrta nedelja stavite sat vremena šetnje, peta nedelja 2 sata šetnje, raspodijelite na ujutru i uveče, pričam najiskrenije i ozbiljno. To nije ništa strašno, znači ta šetnja može biti do posla i nazad i uveče se prošetate sa drugom drugaricom, malkom devojkom. Kretanje je značajno na toliko nivoa, malo brkam srpski i engleski, to je prva stvar. Drugo, smanjujte polako vaše obroke, povećajte protein, ali smanjite te ugljene hidrate i masnoće. Rekla bih da smanjite što se tiče grickalica, maksimalno te neke bademe i te neke gluposti što grickate, stvarno su visoko kalorično, stavit ću vam baš na ekran koliko šta čega, a ono radi stavite nešto da uživate, napravite od tog obroka nešto lepo i zanimljivo, kao što sam ja napravila recimo te palačinkice ili sam napravila tu tortilju, picu, ima toliko raznih opcija. Moje omiljeno što ste sad vidjeli jeste ta teriyaki piletina sa rižom, obožavam to odlično, ide sa škampima, ako volite škampe, ja to obožavam, ili sa bilo čim drugom vrstom proteina. Ima jako dobrih veganskih opcija, kao što je tofu, kao što je tempeh, soja, ljudi moji, odlično. Ovdje ima brutalan veganski restoran i oni bukvalno se prave od soje i daju te neke začine da bukvalno mislite da jedete, ne znam, piletinu ili neko drugo meso, ali su dobre začine ili neke prilive koje ste vi napravili, odlični su i dodajte tako tih nekih primaza gdje znate šta ubacujete. Ako jedete napolju, naravno nemojte da izbegavate da jedete napolju, ali prosto sve primaze tražite sa strane da vam stave, da vi možete da radite kontrolu tog primaza, jer nema potrebe da vam neko stavi 3-4 kašike nekog primaza i da vi to kao pojedete u toj nekoj salatici, a mogli ste da dozirate i da bude u mnogo manjem nivou, jer ti prelivi najčešće su kašika 100 kalorija i to je totalno nekako jedete kalorije bez veze. Što se tiče tih sokova, ja sam pre za toga da sedite kod kuće, ako baš volite to da pijete. Ja nije nešto da volim, ali ako vi volite, naravno. Znači, pravite kod kuće i često sokovi koje kupujete su jako visoko kalorični i nego skoro uvijek su koncentrat sokovi, znači prosto nisu ni od voća, nego koncentrat. Tako da, što više kući pravite, definitivno ste bliže svom cilju i povećate aktivnost, makar tu šetnju. Znači, prosto ne nagovaram vas da svi trenirate kao ja i da radite teko i da radite ovo ili ono. Iako mislim da bi vam bilo brutalno, da bi izgledali brutalni sa tom kombinacijom. Ali svako ima svoje šta voli, tako. Tako da, nadam se da vam se ovo svidelo i da sam nekako uspjela da prenesem sve to, s obzirom sam jedan dan snimala, drugi dan pričala i tako ljudi radim milion nekih stvari, a želim svašta i vam da pokažem. I uvijek obećam da će biti bolja i više pričati i uploadovati, ali radim sama, jedetem sama, ne trebam malo više vremena, a pritom radim još 300 stvari pored toga. Neke ideje za mene šta bi mogla da postavim, stavite. Definitivno će slijediti uskoro neki trening da vam pokažem, pokazat ću vam kako sam sredila apartman i uglavnom se Amazon.
To ću možda raditi na engleskom, ali ću definitivno, ako budem stavljala bilo kakve videe ovdje na engleskom, sigurno će biti prijevod na srpskom, pa možete da pratite. I to je to. Planiram svašta što vam pokazujem. Što vam svidjelo i ako budete išta od ovih recepata probali, javite mi. Napišite komentar, javite mi se na drugim socijalnim mrežama, zapratite, subscribe-ujte se, ljubim vas i gledamo se nam se uskoro. Moja kosa inače nije ovako slepljena, kao što izgleda slepljeno, ali je dugačka pa je teška. Sređujem je sama, frizera nisam vidjela godinu dana, ne zamerite, nisam toliko fancy. Svidjeti recepti i da odabite neke nove idejice za broken. Ljubim vas, gledamo se ubrzo.